Poštovani gledaci, dobroveče, pratite emisiju Puls. Gost večerašnje emisije je vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Toplifikacija Zoran Repeđić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao, pozdrav vama naravno i svim našim gledalcima. Pa evo, da kažem, nedavno, 29. aprila, zapravo vi ste došli na dužnost direktora javnog preduzeća Toplifikacija. Dakle, kakvi su vaši utisci nakon ovog vremena i zapravo šta se sve dešavalo u ovom periodu od kada ste vi na čelu javnog preduzeća? 29. tačnije stupio sam, imenovan sam na dužnost, vršio sam dužnosti direktora i evo još malo pa dva meseca i čini mi se da jednostavno, ajde da kažemo, moje očekivanja s jedne strane su ispunjena, da je to jako dobro preduzeće. Preduzeće, više puta sam ja napomenuo, da sa najvišim standardima, ako bismo negde pravili paralelu između ostalih javnih preduzeća na lokalnom nivou u gradu Požarcu, sasvim sigurno reper u dobrom poslovanju, kvalitetu svoje usluge, sasvim sigurno javno preduzeće Toplifikacija, naravno, ne misleći ništa loše i ostalim javnim preduzećima, ali čini mi se da su neki ti standardi u javnom preduzeću Toplifikacija dostigli jedan najviši nivo, koji naravno da će se u narednom periodu unapređivati, ali jednostavno, ako bismo pravili presek na današnji dan u odnosu na ostale javno preduzeće, zaista se tu vidi jedna razlika i u nekom, ajde da kažemo, kvalitativnom i kvantitativnom smislu. Premda, ja tu uvek napominjem i čini mi se da ne smemo da zaboravimo i uvek od toga polazim, javno preduzeće Toplifikacija ima svoju istoriju, ima svoj razvoj. Jednostavno ne možemo se praviti da, niti pokušati da razmišljamo u tom pravcu da pre nas nešto ništa nije bilo dobro, a posle nas potus. Ne naprotiv. I uvek volim da posetim sve ljude, da kako i na koji način se razvija Toplifikacija u Požarevcu od početka 60. godina, razvoja stanogradnje i nekakvih, hajde da kažemo, više spratnica, nažalost u tom trenutku i do rušenja Tabačke čaršije, u koje u prvom trenutku imaju, ajde da kažemo, to nekako centralizovano gradnje na nivou određenih stambenih jedinica, kaljave peći i sve ostalo što je pratilo to. Početkom 70. godine idu nekakve prve centralne kotlarnice koje su vezane za određene stambene objekte. Pojavljuje se ta kriza, svima poznata, odnosno verovatno nama starijima malo poznatija, to je kriza opeka i nestašica goriva, pa sad ćemo se svi par nepare i svih tih situacija, gde onda se pojavljuje potreba za razvijanje jednog sistema koji bi mogao da pokrije tadašnje potrebe grada Požarevca. U tom trenutku okrećemo se ka MIP-u, okrećemo se kasnije ka fabrici šećera, koristimo njihove kotlarnice, od njih uzimamo energiju. Međutim, tada već neki ljudi uviđaju kako, na koji način bi to trebalo da se razvija, kako da se planira, pošto ipak grad Požarevac u tom trenutku, odnosno opština Požarevac, imala jedan trend razvoja da postane nešto što, ja mislim, formalno, pravno, ona jeste centralnog upravnog okruga, ali sasvim sigurno, po mojim nekim merilima, još uvek nije dostigla onaj nivo koji bih ja želao da grad Požarevac dostigne. Ti ljudi su to nekako sagledali, predvideli i u tom trenutku tih nekih godina donosi se i odluka da se iskoriste kapaciteti termoelektrane. I čini mi se da je to bio neki, to govore, ja mislim da je to ispravno, da je to bio posao stoleće ili posao veka. Uvek, i do sada sam govorio, i nepravedno bi bilo da bilo ko u ime javnog preduzeća Toplifikacija govori o Toplifikaciji, da ne spomene gospodina Kolesnikova, koji je prvi pomenuo reč Toplifikacija, danas čovjek u penziji, ajde da kažemo, ima je skorijih dana i lični gubitak, supruga mu je preminula. Tako da mislim da mi kao javno preduzeće dugujemo, naravno i odužit ćemo se gospodinu Kolesnikovu i znam danas sasvim sigurno da će gospodin Kolesnikov dobiti nagradu grada Požarevca za predstojeći dan grada. Pored njega, naravno,
lepo je kada dođete u neku kuću pa se setite svih tih uspešnih direktora, sasvim sigurno gospodina Milovanovića, gospodina Mijata Todorovića, svih ostalih i naravno, ja uvek govorim, svih tih ljudi znanih i neznanih koji su proveli, ajde kažemo, svoj radni vek da bi uradili i da bi dostigli ono što mi danas imamo u javnom preduzeću duplifikacije i sve ono što mi danas imamo kao grad Požarevac, a to je nesumljivo najbolje, najkvalitetnije gradnje u cijeloj Republici Srbiji i po najnižim mogućim cenama. Tako da, čini mi se evo kao šlagor, kao jedan uvod. Da. Dobro, javno preduzeće duplifikacija je usvojila i strategiju po kojoj će raditi do 2020. godine. Još uvijek nismo, ali razgovarajući naravno i ja kada sam rešio da se uhvatim u koštici da zaista preuzmem neodgovorniju funkciju u javnom preduzeću duplifikacije, razmišljao sam šta je to što je potrebno gradu Požarevcu, šta je to što je potrebno javnom preduzeću duplifikacija. Kao javno preduzeće, naravno da smo mi osnovani i da služimo na dobrobit svih građana grada Požarevca, i onda verovatno ljudi kada dolaze na određenu funkciju, kada budu imenovani, preuzimaju ogromnu odgovornost. Moja odgovornost se sagledava u tome da se ja, naravno, i na kolegijumu sa svim direktorima napravio negde okvirni neki sporazum, da ono na čemu ću ja raditi u narednom periodu zajedno sa njima, pored tekućih poslova, razgovarat ćemo i tome, to je svakako strategija razvoja za prvih 5 godina, zaključno sa 2020. i strategija zaštite Vrelovoda, Kostolac, Požarevac, to je neka dužina nepunih 10 km, strategija razvoja i zaštite Vrelovoda do 2030. godine. Nekako, sagledavajući dokumenta koje sam zatekao 29. aprila u pomenutom javnom preduzeću, nisam video ozbiljnu studiju, nisam video dosta kvalitetan elaborat. Čini mi se da niko do sada, pored svih problema koje evidentno svi imamo kao grad i kao javna preduzeća, nije se okrenuo i nije razmišljao o tom problemu. Zašto? Pa 96. godine izgrađen je Vrelovo, 97. zima, odnosno u decembru 96. pušten je u funkciju, 97. godine i još naredne 2 godine to se uhodavalo i nekako, ajde, dokle dete ne postane punoletno, nekako se čini sve to novo i tu ne može biti nekih većih problema. Čini mi se da to je od kapitalnog značaja, od strateškog značaja za grad Požarevac i mi jednostavno moramo da pronađemo način, da iznađemo moduse kako taj Vrelovod da održimo u performansama negde do 2030. godine. Da li postoji modus, da li postoji način? Projektni zadatak smo, evo i tu je na stolu, projektni zadatak smo definisali i obezbedit ćemo novčana sredstva jednim delom. U narednom periodu potraživaćemo ta sredstva iz Fonda za zaštitu životne sredine i ja se iskreno nadam, recimo, sledeće godine, to je strateški dokument, sledeće godine u ovo vreme, da ja sa ponosom mogu da kažem da javno preduzeće duplifikacija ima studiju zaštite Vrelovoda i da mi znamo koje su to radnje potrebne uraditi do 2030. godine i da 2030. godine taj Vrelovod bude u onakoj kondiciji u kakvoj je danas, ako ne i u boljoj. Šta će to značiti konkretno? Red veličina, evo da povučemo paralelu, mi imamo jednu energiju koja kreće iz Kostolca i dolazi u Požarevcu. Nekako to volimo da kažemo, imamo jedan autobus pun energije koji putuje. Danas u gradu Požarevcu znamo da imamo negde oko 8.500 korisnika, red veličina 8.300 fizičkih i negde nešto preko 200 pravnih lica. To je nešto preko 1/3, odnosno malo manje od 1/2 mogućnosti i kapaciteta Vrelovoda. Što znači da mi ovog trenutka vozimo se negde sa polupraznim autobusom.
cilj i ta strategija razvoja javnog preduzeća okrenuta je upravo ka tome da mi taj autobus napunimo, odnosno da projektujemo negde da bismo bili zadovoljni da u narednim godinama, kada govorimo o narednim godinama, zaista ne mislim niti o svom mandatu, nego jednostavno mislim o javnom preduzeću Toplifikacije i razmišljamo o gradu Požarevcu. Šta je potreba Požarevca? Znači, potreba Požarevca jeste da u narednim godinama mi dostignemo, da uduplamo ovaj kapacitet i da negde dođemo na 75-80% iskorištenosti. Da li je izvodljivo? Pa izvodljivo svakako jeste ako ljudi, onako što kažu, prionu na posao i ako radni dan traje 10-12 sati, svakako da je sve izvodljivo. Neko je još pre 25-30 godina to projektovao i predvideo kapacitet, što znači da je imao dovoljno smelosti i hrabrosti da sagleda tih dana kako bi Požarevac trebao da izgleda danas i kako će izgledati za verovatno 15 godina. Mi imamo obavezu prema tim ljudima, mi imamo obavezu prema svim građanima grada Požarevca da jednostavno taj vrelovod stavimo 100%, da radi sa 100% kapaciteta, jer nema razloga da mi ne iskoristimo tu privilegiju. Zaista čini mi se da toplotna energija koja je isporučena preko javnog preduzeća Toplifikacija svim građanima jeste kvalitet u celoj Republici Srbiji, da mi sa ponosom možemo još jedan put da kažemo da se grejemo najkvalitetnije i po najnižem mogućim cenama u Republici Srbiji. To je ono što sam htjela da pitam. Ono što je kvalitetno, to naravno i košta, svi to mi dobro znamo. Cena je podignuta, je li tako? Cena je podignuta, da, odlukom gradskog veća i Skupštine grada Požarevca za 5,5% od 1. maja i čini mi se da to neće nešto dodatno opteretiti, da kažemo, budžet svih građana koji koriste toplotnu energiju. Da je zanemarljivo, nije, da znamo u kakvoj se svi situaciji nalazimo, svakako da znamo, ali jednostavno napominjem da mi taj sistem moramo držati u funkcionalnom ispravnom stanju, da poboljšavamo performanse i da naravno određenu količinu novca jednostavno uložemo u investicije, a pod investicijama u svakom trenutku smatram da su to investicije u izgradnji primarnog dela, kad kažemo primarnih vodova, ne zaboravljajući nijednog trenutka da grad Požarevac mora ravnomerno da se razvije i da mi svim građanima grada Požarevca moramo da omogućimo tu primarnu mrežu. Šta bi to bilo primarna mreža? To je ona glavna, ajde da kažemo, nekakva venska ili arterijska rasprostranjenost kroz jedan organizam koji se zove grad Požarevac. Sekundarna ili ona mreža koja posle sa primari i sa tih toplopredajnih stanica vodi energiju do samih potrošača, ajde da kažemo, organizmu to bi bili neki kapilari. Ali svi građani grada Požarevca imaju pravo da dobiju mogućnost. Tako da ovog trenutka, ajde možemo da odemo, ali da ne skačemo sa teme na temu, što se tiče investicije ove godine, svakako završava se Moravska, Vlajka Pavlovića, znači mesna zajednica Burjan, radi se Sopot i priključenje, izgradnja toplopredajne stanice i priključenje mesne zajednice Sopot. Sa druge strane, vi znate da je izgrađen vrtić u mesnoj zajednici Čopčalica, tako da ćemo u toku ove godine, ja se iskreno nadam, završiti i primarni vod koji će voditi gore do mesne zajednice Čopčalica, ne zaboravljajući da napomenemo da mi tamo vodimo 22 megavata instalisanog kapaciteta, da vrtić koristi 750 samo kilovata i da u narednom periodu, negde pretpostavljam u narednim godinama, da sa nekih 22 toplopredajne stanice samu mesnu zajednicu Čopčalicu toplificiramo, ne zaboravljajući da je ostalo ulica 27. aprila, nekako to, kad čovjek pogleda sve što je bilo preko pruge, nekako je bilo u nekom drugom planu. Pa kad onda gledamo 27. april, on tamo nema primarni vod, tako da nam to ostaje sasvim sigurno kao zadatak za narednu godinu, pošto ćemo, ja se iskreno nadam, ove godine uspešno završiti sve ove planove. Tako je. Nakon vašeg imenovanja, vratit ćemo se i na tu priču, vi ste rekli štednja. Da. Pa jednostavno, kontrole i štednje. Ja ne znam kako određeni ljudi razmišljaju i kako vide grad Požarevac, kako vide javno preduzeće, jednostavno kako se ophode prema nečemu što je u interesu svih građana grada Požarevca.
Ono što me najviše nervira, ja tu uvek govorim, i što jednostavno može da me izbaci iz neke ravnoteže, to jeste bahatost. To jeste bahatost, to jeste nenamensko trošenje i čini mi se da je to jedna linija od koje ja neću odstupiti. Kao što znate, i tada ste bili upoznati, nisam bio spreman da dam 400.000 dinara za organizovanje slavskog ručka. Uz dužno poštovanje svim zaposlenim, svim predviđenim gostima, čini mi se da to nije adekvatno situaciju u kojoj danas živi grad Požarevac i kompletna Republika Srbije. Mi nemamo pravo to da uradimo. Mi nemamo pravo da... Ja nisam znao da 27 automobila je imalo javno preduzeće Toplifikacija. Jednostavno, čini mi se u tom trenutku da je određen broj vozila namenski korišćen, jedan deo vozila čini mi se i da nije baš namenski korišćen. Službeni automobil direktore jeste ta poznata Škoda Superb, registarskih oznaka, jeli, JPT1, koja je mojim dolaskom stavljena u magacin, i ovih dana, evo, iskoristit ću i ovu priliku da obavestim sve naše sugrađane. Nekako imam to diskreciono pravo da svoj službeni automobil koristim, a ja ga ovim putem ustupam građanima grada Požarevca, odnosno razgovaramo i sa domom zdravlja i sa bolnicom. Poslali smo zahtev da vidimo da li možemo da dođemo do spiska roditelja koji svoju decu vode na onkologiju u Beograd. Ovom prilikom bi iskoristio da svi ti građani mogu da se javu u javno preduzeće Toplifikacija, da kontaktiraju ili da ostave svoj broj telefona gde bi ih moja služba kontaktirala, i u narednom periodu da napravimo sastanak i da taj službeni automobil bude zaista na korist ovog grada i na korist te određene, ajde da kažemo, grupe ljudi koji sasvim sigurno danas ima ozbiljnih problema. Da li ta štednja ide dalje? Ja uvek govorim da u razgovoru s nekim ljudima, pa neko kaže da biti direktor to je velika vlast, ja kažem biti danas direktor na prvom mestu znači velika odgovornost, i ja tu odgovornost nosim na svojim plećima. Reprezentacija od kad sam ja došao je nula i ostaće tako dokle ja budem bio na čelu ovog javnog preduzeća. Svi službeni ručkovi i sve ostale privilegije su ukinute. Ja jednostavno za sve što mi je potrebno primam platu. Moja plata nije mala, niti je plata zaposlenih u javnom preduzeću mala. Tako da u odnosu na republički prosek mi smo tu negde u vrhu. Tako da mislim da sve ostalo ja odmah to podvodim po bahatost. Ako bismo istini za volju, ja uvek govorim da nemamo šta da krijemo, ako sam ja konstatovao da su se službeni telefoni koristili za pozivanje evropskih zemalja od Švedske negde do Grčke, onda možete zamisliti jednostavno da bahatost nekih ljudi je, čini mi se, u prethodnom periodu prelazila granicu razuma. Da li su ovo popularne mere, da li ja očekujem da budem omiljen? Ne, naravno, ja samo dužan sam da radim u interesu svih građana grada Požarevca, u interesu grada Požarevca, i ja nijednog milimetra neću odstupiti od svoje pozicije. Dobro leto, evo, u toku je, ovi vreli dani, verovatno dobro će poslužiti, odnosno suvo vreme, lepi dani poslužit će za remont i za neke radove koji su neophodni da bi imali dobru grejnu sezonu građani grada Požarevca. Tako je. I da ne zaboravimo, u toku grejne sezone, znači dispečerska služba vodi dnevnih nekakvih problema koje su se javile na sekundarnoj i primarnoj mreži. Onog trenutka kada se grejna sezona završi, ako se desilo nešto havarijsko, to je rešavano u hodu i u toku grejne sezone, a sve ono što nije bilo prioritetno i ono što nije ugrožavalo tog trenutka rad toplifikacijonog sistema, ostavlja se za remont. Početkom maja usvojili smo plan remonta za 2013. godinu, novac je obezbeđen iz sobstvenih sredstava i mi smo krenuli, započeli sa remontom i rešavanjem problema. Problema ima, znamo da je problematična ulica Beogradska, ona je rađena 99. godine i sami znamo u kojim uslovima.
problema ima u šestoj Ličkoj i ima nekoliko lokacija koje su problematične i remonti su u toku i naravno... Teku po svom planu? Tako je po svom planu. Evidentno je da, ajde kažemo da ovog trenutka tražimo malo više razumevanja građana, to je u nekom delu kada naiđu na nekakve, ajde kažemo, otvorene lokacije, tu su gradilišta zagrađena, malo tu, ajde kažemo, ima i tog nekog šuta, ali neka imaju razumevanja da sve ono što radimo danas radimo isključivo u interesu poboljšanja sistema grejanja i da jednostavno sve svoje kapacitete i svoje snage smo uložili u taj proces, pa ako negde i zakasnimo, nešto danas nismo uradili, nešto je propušteno, ostalo je negde možda još nekog materijala rasuto koji nije odnet, on će svakako biti odnet u najbržem mogućem roku, ali apelujem samo da imaju razumevanje i naravno veliku dozu opreza kada prilaze gradilištu da jednostavno ne približavaju se da ne bi došlo do nekakvog povređivanja. Za sada ima oko 8500 korisnika, ili tako? 8500 tarifnih korisnika, negde oko 8000, nepunih 8300 fizička i ostatak su pravna lica. Za koliko se planira proširenje? Ove godine investicioni plan, hajde da kažemo, pa ja pretpostavljam sasvim sigurno da će biti negde trocifreni broj novih korisnika i da jednostavno ove godine prioritet je bio širenje primarne mreže. Znamo da se javno preduzeće toplifikacija proteklih godina je koristilo značajna sredstva Fonda za zaštitu životne sredine, više stotina, što kažu, miliona. Ove godine znate da je došlo je do određenih problema, da je jednostavno taj fond ukinut, da su ostale neka preostale obaveze iz 2012. godine. Moram da napomenem, uz značajno angažovanje gradske uprave i zamenika gradonačelnika, ta sredstva su obezbeđena i čini mi se da ovim rebalansom je nekih 100 miliona da je privredno društvo Kostolac je uplatilo i jedan deo tih sredstava svakako povlači javno preduzeće toplifikacije za širenje primarne mreže. Primarna mreža prioritet, sekundarna naravno za sve one korisnike koji uplate priključak do 1.10.2013. godine, a postoji mogućnost da budu priključeni, oni će biti priključeni do početka grejne sezone. Ono što se planira, to je i realizacija, dakle, voda do Ćirikovca, ili tako? Tako je, da ne zaboravimo Ćirikovac, sredstva, odnosno predizolovane cevi, materijal, topopredena stanica, to je sve kupljeno u toku prošle godine. Jednostavno nije bilo prošle godine više sredstava da se taj projekat završi. Ove godine obezbedili smo nekde oko 10 miliona i 60 hiljada. Da li će biti dovoljno? Hoće sasvim sigurno i mi ćemo, iskreno se nadam, do kraja građevinske sezone uspeti da završimo priključak od Vrelovoda do, čini mi se, osnovne škole ili doma kulture, to je zajedno u selu Ćirikovac. Kažite mi odmah i sistem naplate, da li ste zadovoljni? Sistem naplate, da, dugovanja, potraživanja, stroga finansijska kontrola, sve je to nekako uvezano. Vi znate, upoznao sam vas da 13. februara ove godine Elektromorava i Centar Kragujevac podigli su tužbeni zahtev prema javnom preduzeću toplifikacije u iznosu 106 miliona 970 hiljada dinara. Elem, radi se o dugu iz 1996. godine, tada je javno preduzeće pozajmilo novac za izgradnju Vrelovoda. Naravno da je to bila opravdana investicija i opravdano pozajmljen novac, da neko ne posumnja u to. Kasnije, tokom 2000. 2002. 4. 5. 6. dolazilo je do raznih sporazuma, gde je bilo uključeno i privredno društvo i Elektromoravi u nekim trenutcima i ministarstvo i čak, ja mislim, i vlada Republike Srbije, nekako se zastalo 2006. godine na ostatku duga od 53 miliona. Do današnjeg dana postojali su pregovori, ti pregovori nisu bili uspešni, 13. februara je Centar Kragujevac podigao tužbu. Tada je dogovorena tužba ide u 5 ročišta, odnosno da se završi najkasnije za 6 meseci. Mojim dolaskom ja sam odmah
upoznao osnivača grad Požarevac sa problematikom, mislim da 107 miliona u opštini su mala sredstva s jedne strane, dobio podršku od osnivača da stupim u kontakt sa Elektromoravom, sa direktorkom, sa direktorom centra u Kragujevcu. Komunicirali smo, ja sam dao predlog da mi napravimo zastoj od 60 dana i da damo mogućnost kao ozbiljni ljudi, a svakako to jesmo. Malo mi je neozbiljno da jedno javno preduzeće tuži drugo, da je jednostavno sve to u vlasništvu Republike Srbije i da očekujemo još da nam Republika Srbija o svemu tome presudi. Na ročištu održanom u utorak dogovorili smo se da napravimo zastoj do 20. avgusta. U saglasnosti, moram da naglasim, i privrednog društva Centar iz Kragujevac. Nakon toga odmah sam se vratio u javno preduzeće, poslao dopis Elektromoravi, Centru Kragujevac, direktoru Elektroprivrede Srbije, svim relevantnim faktorima, naravno i osnivaču, da čini mi se da mi taj problem moramo rešiti, da knjige moramo da očistimo, ali da damo šansu pregovorima. Mislim, i na koji način će se rešiti zapravo? Pa, dug je nesporan, ja koliko vidim da tih 53 miliona postoje ili ne postoje osporavanja. Dogovori, ja uvek kažem, ja kad idem na bilo koje pregovore, ja nosim čist papir, sve što se dogovorimo mi ćemo realizovati jer smo ozbiljni ljudi. Samo tražim da oni pokažu volju i rekli smo, dogovorili smo se i sa direktorkom Elektromorave, sa direktorkom Centra Kragujevac, da jednostavno idemo do kraja, pa ako je taj put nas vodi i u Vladu Republike Srbije, da oni moraju da donesu neku odluku, hajdemo ljudi, ja sasvim sigurno, ja sam spreman, grad Požarevac je spreman da taj problem rešimo, da ne ugrozimo poslovanje ni jednog preduzeća Toplifikacija, ni naravno Elektromorave Požarevac. Sa druge strane, mi imamo i potraživanja prema od strane fizičkih i pravnih lica, nama duguje se za isporučenu toplotnu energiju, sa druge strane, ista ta neka količina novca, nešto oko 100 miliona, ovih dana apelujemo, sugerišemo, molimo sve građane da jednostavno izmire svoje obaveze iz jednog jednostavnog razloga. Taj novac ide, kao što smo rekli, u održavanje vrelovoda, u održavanje primarne i sekundarne mreže, u remontovanje toploprodajnih stanica i da ja uvek nekako ljudima kad razgovaram o tome, vratimo se na taj vrelovod i ja kažem ljudi, zamislite samo šta bi se desilo da 15. januara na minus 15 ili minus 20 dođe do havarije na vrelovodu. Tog trenutka šteta bi bila verovatno nemerljiva za grad Požarevac i niko danas ne može da pretpostavi koliko bi ta šteta iznosila. Kada sam stupio na funkciju sa svim direktorima sam insistirao da obiđemo vrelovod i čini mi se da u tom nekom delu pokazujemo da nismo, baš da nemamo dovoljno razumevanja prema tom javnom ili opštem dobru, pa tako nalaze se tu i smetlišta i ljudi recimo voze biciklu po vrelovodu, džogiraju, dolazi do krađa izolacije i u toku prošle godine više krivičnih prijava pisano od strane policijske uprave i ljudi pale to smeće, tako da imam osjećaj da nemamo dovoljno razumevanja i tu tražim podršku svih medija da jednostavno objasnimo svim građanima da je vrelovod Kostolac, Požarevac strateški najbitniji objekat ili najbitniji, ajde kažemo, to je žila kucavica ovog grada i da je uspostavio sam dobru komunikaciju sa gradskom upravom, razumevanje u narednom periodu upravo ovaj projektni zadatak, pa radit ćemo par prezentacija. Želim da upoznam sve građane da jednostavno to je nešto što mi moramo da zaštitimo i to je nešto prema čemu mi moramo da se odnosimo sa dužnim poštovanjem i sa velikom nekakvom pažnjom. Da li očekujete da će to da se prihvati tako kako vi... Naravno, ništa ne radim ako nisam ubeđen da to mogu da uradim. I ono što radimo danas, nekako tu uvek govorim, nije bitno šta će biti za godinu ili dve, nemam te principe, jako mi je bitno da pokušamo da sagledamo malo dalje, da jednostavno i posle nas dolaze neki ljudi koji treba da nastave tamo gde smo započeli i da jednostavno sve što čovjek radi treba da bude okrenut ka budućnosti, ka nekim, ajde kažemo, novim generacijama, da oni mogu onda nekako da kažu da su pre njih
tamo bili neki ozbiljni ljudi, kao što su naravno i meni puna usta gospodina Kolesnikova i svih tih ljudi koji su doprineli da imamo ono što imamo danas. Da se vratim opet na naplatu, dakle građane pozivate i apelujete da ovih dana izmire svoje dugovanja. Da li postoji način da to urade u nekim ratama, povoljnosti neke, pa čak i kod velikih dužnika koji imaju, pretpostavljam da ima velikih dužnika, da to urade na neko odloženo plaćanje? Pa ovako, kako trenutna pravna regulativa, kako to reguliše, znači red veličina, čisto da znamo kako i na koji način to funkcioniše sada. Radilo se i prakse, pošto dug koji se ne uplati godinu dana zastareva, tako da redovno javno preduzeće Toplifikacija svake godine negde u ovom periodu vrši utuženje fizičkih lica koji nisu izmirili svoje obaveze. Neizmirenom obavezom podrazumeva se da 3 mesečna računa nisu plaćene. Opet vam govorim, sa druge strane, tu je i Direkcija za pravne poslove. Jako je bitno da se ti ljudi pojave u javno preduzeću Toplifikacija, tamo će ih primiti sasvim sigurno direktor pravne službe i sa njima pronaći modus i način na koji oni mogu njihove obaveze da izmere, a samim time i da izbegnemo nepotrebno plaćanje tih sudskih taksi i naravno kamate koja, nažalost, takva je kakva jeste. Još da pomenemo planove koji slede. Planovi koji slede u narednom periodu: uspešna realizacija remonta, izlazak obezbedili smo ove godine nešto preko 100 miliona za investicije, javne nabavke, stupio je na snagu novi zakon, mi smo tamo zatekli ljude koji su radili po nekim drugim pravilima. Budimo iskreni, danas se nekako svi plaše kako će to, da li će uspeti tu javnu nabavku, to je maksimalno pooštreno, tako da ja imam razumevanja, uhodat će se to što kažu u narednih meseci ili 2 dana, ali svakako imam očekivanja da se sve javne nabavke uspešno završe i da mi krenemo u realizaciju planiranih investicija. Nažalost, moram da konstatujem da verovatno i ono što je mene možda najviše, ajde da kažemo, i nerviralo, koji sve građane, to jeste da ulice negde i neke deonice budu otkopane negde tamo u oktobru. Ja se bojim da danas ne mogu da obećam da to i ove godine neće biti tako, ali sasvim sigurno sledeće godine to neće biti tako. Ja sam došao 29. aprila, zatečeno je to što je zatečeno, neke investicije su čekali, u razgovoru sa direktorima oni kažu pa mi smo čekali novog direktora. I nekako kad nešto krene da se radi u maju ili junu, a to nije svakako januar, onda kad se čovjek u samom startu krene sa kašljenjem, jako teško na cilj može stići u određeno vremenu, tako da se ja unapred izvinjavam građanima da verovatno će i ove godine negde u oktobru biti raskopane ulice, verovatno Spasenije Cane Babović, možda neki deo u Moravskoj, ali potpuno razumevanje i opet vam kažem još jedno izvinjenje sa obećanjem da to sledeće godine svakako neće biti tako, nego ćemo raditi u onoj građevinskoj sezoni od aprila negde do oktobra i u oktobru mora biti sve završeno i spremno sa grejnom sezonom. U svakom slučaju svi oni koji budu ove godine priključivani, jel tako, na Toplifikaciju imaće Naravno. Grenje, naravno, kako treba naravno, ove godine. Naravno, će jeste najbitnije. Ja vam se zahvaljujem, dakle, na gostovanju. Biće priče još, naravno, Toplifikacija radi, a i pred zimu biće dešavanja. Obavestit ćemo građane kad počinje grejna sezona. Zahvaljujem se još jednom na gostovanju. A poštovani gledalci, evo, da vas podsjetim, pratili ste emisiju Puls. Gost emisije je vršila dužnosti direktora javnog preduzeća Toplifikacija, Zoran Repeđić. Hvala na pažnji, prijetno večer.